Trenutno na Pirotskom okrugu samo ta dva sela imaju zabranu korišćenja vode za piće. Isto je nakon obilnih padavina bila velika mutnoća, znači na izvorištima, pre svega Gradište. I mi smo, znači, nakon urađenih analiza i konstatacije da je mutnoća velika u izvorištima, ali i u mreži povećana, došli do zaključka da ta voda nije do daljnjeg za piće. Imali smo pregovore u toku ove nedelje, stalno smo u kontaktu sa ljudima iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Procedura je da nas oni obaveštavaju kad je izvorište zamućeno, ali nas obaveštavaju i kada konstatuju da se izvorište izbistrilo i da možemo da krenemo sa ta tri uzastopna uzorkovanja vode za piće iz mreže koje su neophodne da bi mogli nakon dobijenih analiza da se izjasnimo da li je ta voda sada za piće ili ne. Uzorkovanje ovih voda krenulo je znači danas, tako da ćemo mi uzorkovati vodu iz izvorišta Toplik i Gradište, iz mreže Belo Polje i Sukovo i Gradište, 3 dana uzastopno, znači danas, praktično 5., 6. i 7. znači jula, znači sreda, četvrtak i petak, i onda ćemo u toku sledeće nedelje praktično imati analize utorak, sreda, sva tri uzastopna uzorkovanja. Ukoliko su svi uzorci higijenski ispravni, mi ćemo u toku sledeće nedelje već moći da se izjasnimo da li je voda iz ovih seoskih vodovoda, znači Belo Polje i Gradište, za piće ili nije.